Pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja i opštine Topola u organizaciji Kulturnog centra od 3. do 8. septembra u Topoli se održava 9. festival duo drame Jedinstven u Srbiji i regionu. Ove godine je međunarodnog takmičarskog karaktera i okupio je profesionalna pozorišta i nezavisne dramske trupe na poziv selektora proslavljenog umetnika Irfana Mensura. Topola je tokom festivala duo drame sedište žanrovski raznovrsnih po pozorišnoj vrednosti ujednačenih komada. Predstave koje je odabrao Irfan Mensur, publiku iskreno nasmeju, rastuže, ali i navode na promišljanje. Narodno pozorište iz Niša predstavilo se komadom Sladoled, teatar iz Skoplja takmiči se predstavom Razvedime, Mardor produkcija dramom Pluća, kazalište Bina predstavlja se komadom Tesla, prilagođavanje Anđela, a produkcija Scena maska sa predstavom Moj saputnik Strah. Članovi žirija 9. festivala duo drame su poznati glumci Tomislav Trifunović, Sergij Trifunović i Vesna Stanojević, rođena u Topoli, glumica koja živi već 2,5 decenije u Londonu. Ja sam odgledala 2 predstave i zaista sam izuzetno ovako prijatno iznenađena Irfanovim izborom predstava. Vidim da je njegov fokus bio na tome da se biraju predstave u kojima su izuzetna glumačka ostvarenja. Divni su glumci bili i uopšte ove 2 predstave su bile nekako, ja kažem, mogu da budu bilo gde u Evropi. Zaista, to su forme koje su savremene, odnosi u predstavama su vrlo precizno urađeni i ostavljen je veliki prostor za glumačku igru. Tako da je stvarno bilo veliko zadovoljstvo ove večeri, jedva čekam večeras da pogledamo predstavu i ove sve ostale. Jako mi je drago u stvari da sam ovde i da učestvujem u svemu ovome. Kada govorimo o Topoli, saznajemo da je to vaše rodno mesto i da je ovaj bioskop, evo, zdanje iz koga ste vi krenuli dalje na put uspešne glumačke karijere. Da li možemo, evo, da čujemo koliko vas i emocija veže i kako je sve to teklo? Pa znate kako, emocije me vrlo veže i ja sam prihvatila, pošto treći član žirija trebalo da bude Boda Ninković, ali on je bio sprečen i pozvali smo je u poslednjem trenutku i to se tako desilo da sam ja bila slobodna i da, kada sam čula naravno da je festival u Topoli, potrudila sam se da se organizujem zato što je to moje rodno mesto, ovo je bioskopova sala u kojoj je sada pozorište, ja sam tu prvi put u životu išla u bioskop i jako sam vezana inače za Topolu. A pre svega mi je drago to što ovaj festival ima jednu jako lepu atmosferu i zaista jedan divan kulturni događaj na ovakvom mestu i mnogo radovala da se takve stvari nastave da se održavaju i da se dešavaju u drugim gradovima, mislim na ovaj način. Vi ste sada vezani i za televizijske ekrane, vezani ste iz inostranstva, kako karijera sada u ovom trenutku ide, a znamo vas iz popularne serije na RTS-u u kojoj je igrala i Kragujevčanka Nevena Ristić, Cvat lipe na Balkanu, tako da to je bilo nešto što je publika rado gledala i u reprizama. Kako se vama čini rad ovde, kako izvan granice? Pa znate kako, ja sam 25 godina u Londonu i onda kako stižem da dođem ovde i da radim, interesantno je, mešano je, mislim, razlika između onoga kako je bilo kada sam ja radila punom parom kod nas, pre nego što sam otišla za London, i sve što bi ja mogla da kažem, recimo, je to da bih voljela da se pojavljaju malo jači tekstovi, znači da se ne ide, da se ne ganja komercijala pošto poto, nego da se onako malo više, kao što je, kažem, Irfan Mensur birao ove predstave, znači da se stavlja akcenat na kvalitetnu glumu, kvalitetnu režiju, kvalitetan tekst. A sad, da li ima novca za scenu, kostim i ostalo, i koliko je to komercijalno, mislim da to ipak treba da bude sekundarno. Kakva je perspektiva u Londonu za umetnike, kako je sada vreme s obzirom i na koronu i na ovu krizu, ali svakako pre svega za umetničku scenu koja uvek predvodi iz
tog dela sveta. Tamo je jako naporno. Ja sam baš danas imala jedan čas online sa mojim bivšim studentom koji ima non stop neke audicije, ali to je sada tako neko štancovanje i tamo komercijalnih stvari i svi rade self-tape-ove, snimaju dakle sebe, šalju to da se pogleda i sve manje je susreta sa ljudima, sve manje se audicije održavaju kao ranije, dođete pa vas gleda casting direktor, producent, reditelj i tako dalje, sad šaljete snimak pa ako im se svidi, svidi i velika je konkurencija i skraćuje se to kreativno vreme. Nažalost, to je očigledna tendencija svuda. Ja se iskreno nadam da to neće da prođe i da će se vratiti svim ovim pravim vrednostima. Na čemu i gde trenutno tamo radite? Trenutno, pa sada grčku dramu. Sada mi je, ću raditi sa mojim studentima na fakultetu grčku dramu. Odabrali smo 4 komada, i scene u kojima će oni igrati. I to mi je sada fokus. Inače, radim klasične i savremene tekstove, mislim, zavisi od raspoloženja, zavisi od sastava ekipe, mislim. Publika svuda voli, bez obzira da li je to pola, da li je London, pozorišna publika voli dobru predstavu. Da li se teme menjaju, da li one dotiču sada našu svakodnevicu i nove, evo, okolnosti koje su nas našle? Dosta ima festivala gde se sada to već angažovani komadi, već se bave i koronom i problemima mladih. Da li se to malo pomera? Pa, da vam kažem, mislim, pomera se... ali ja nekako uvek navijam za te neke ljudske priče i navijam za komade u kojima se malo više bave tom ljudskom psihologijom i nekim takozvanim običnim ljudskim, da li dramama ili komedijama, nije bitno, ali gde se zaista posvećuje pažnja čoveku i svim nekim onim unutrašnjim ili turbulencijama ili radostima i tako dalje. Nisam pristalica površnog teksta, i eto tako, mislim, vidjet ćemo šta se dešava, ima svuda i dobrih i loših tekstova, mislim, ne mogu to ja ništa da predvidim zaista, mogu samo da se nadam, kao i vi. Predstavnici Kulturnog centra naglašavaju da je organizovanje jedinstvenog pozorišnog festivala od velikog značaja za građane opštine Topola, koji su do poslednjeg mesta ispunili salu. Ove godine održava se 9. festival Duo drame u Topoli. Kao što ste rekli, potrudili smo se da nastavimo tradiciju koju smo započeli prethodne godine, a to je da jedini festival Duo drame na Balkanu učinimo međunarodnim. To smo i uspeli ove godine, obzirom na činjenicu da imamo glumačke trupe iz Hrvatske, iz Makedonije i naravno naša pozorišta iz Srbije, ali smo želili da oplemenimo sam program i naravno dajući svu slobodu selektoru da odabere predstave, smatramo da smo zaista digli festival na jedan viši nivo. Šta to znači za posetioce i za jedno malo mesto u Šumadiji, ali svakako bilo je u fokusu Ministarstva kulture koje je podržalo ovaj festival. Da, Ministarstvo kulture i informisanja je ove godine kao i prethodne godine podržalo festival Duo drame, a za naš život, da kažem kulturni život u Topoli je u velikoj meri doprinulo tome da stvorimo tu publiku, pozorišnu publiku koja je navikla da dolazi kod nas na predstave i ne samo tokom festivala Duo drame. Mi na neki način ovim festivalom otvaramo sezonu, pozorišnu sezonu kod nas, jer nam je postala praksa da skoro svakog meseca imamo pozorišne predstave koje poklanjamo našoj publici. Da li je kulturna ponuda u Topoli nešto sada bolja? Da li se ministarstvo više okreće manjim opštinama? Da li primećujete pomak? Primećujemo pomak u smislu toga da podržava programe koji su tradicionalni, s tim što se mi trudimo kao mala opština, naravno u saradnju sa našom opštinom Topola, da ponudimo ljudima raznovrsni kulturni program, ne samo pozorišni, već i slikarstvo, muziku, sve što se podrazumeva pod kulturom i umetnošću. I za kraj, goste, glumce iz inostranstva, gde ste u okolini Topole vodili, gde ste ih vodili, šta ste im još predstavili od ovih znamenitosti ovog kraja? Topola je bogata, kao što znate, i istorijski i kulturno, tako da smo im ponudili sve ono što mogu da vide, naravno, naš oplenac, nezaobilazni, Karađorđev konak, vinarije i sve ono što su izrazili želju da pogledaju. Mogu dobiti
Kao i prethodnih godina, na festivalu Duo drame najbolja predstava biće nagrađena reprodukcijom Karađorđevog pečatnika i umetničkom slikom. Žiri će proglasiti i najbolju ostvarenu mušku, žensku ulogu festivala, predviđena i specijalna, kao i nagrada publike.